Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas ću da napravim jedne predivne, hrskave, lisnate kroasane, ovog puta sa nutelom, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Za kroasane nam je potrebno 250 ml mlakog mlijeka i isto toliko mlake vode. 250, 8 g suvog kvasca ili pola kockice svežeg i ovdje ću da stavim jednu kašiku šećera. Ja ne stavljam jaja, znači u testo, znači bez jaja. I sad ćemo odmah da dodamo malo brašna. 750 g brašna bi trebalo da bude dovoljno. Jedna kašičica soli i 100 ml ulja. To je sve što je potrebno za testo. Ovo je jedan najlepši recept za mene, koji ja stvarno ne menjam godinama. To sam još radila, još kod majke kao dete. Kroasane, vidjet ćete kako su lisnate i fine. I ako se brzo pripremaju, ne trebaju nam jaja, ali nam treba jedan putar. Znači jedan putar posle za premazivanje i to je sve. Ovo su one brzinske kroasane, što ja kažem. I sad ću da umutim ovako i onda ću da dodam brašno da lijepo umesim testo. Ove kroasane možete da pravite i sa džemom. Ja puno puta radim prazne, moja deca vole prazne ili vole eto sa euro kremom, sa sirom, jer je testo stvarno super. Sad po želji kako vi volite. Bitno da su one fine, hrskave i lisnate, što je najvažnije. Ovog puta ću da radim velike, baš onako velike kroasane, jer kad pravim sa sirom, onda radim male. A kad pravim slatke, onda stvarno baš pravim onako prave one kroasane. Sad ćemo testo da podelimo, znači ukupno 12 loptica. I sad oblikujemo ovako fine loptice. Taman će one malo da odstoje. Što više loptica i više premazivanja putarom, one su više lisnate i lepše. Nekada znam da radim i sa 18, znači što više loptica, to je bolje. Ali eto ovako, otprilike 12, dovoljno. I sad svaku lopticu razvučemo onako tanko, kao jedan veliki plitak tanjir. I premazujemo putarom. To već svi znaju, verovatno, kako se prave kroasane. Sad svako pravi drugačije, različito. Pa eto, moj neki način, možda će nekom da posluži. Možda se nekom i bude svideo ovaj recept. I meni je sad puno lakše, ja razvučem prvo sve loptice, a onda ih premazujem. Mnogo brže bude. Ovako za čas prvo razvučem i onda ih premazujem i to je to. Nekako mi je to jednostavnije i brže nego da radim jednu po jednu. I samo stavljam ovako, jednu na drugu. I tako svih 12. Evo, razvukla sam svih 12. I sad ćemo da stavljamo jednu preko druge i da premazujemo sa otopljenim puterom ili margarinom. Sad počinjemo sa premazivanjem. Svaku ovu razvučenu koricu premažemo malo sa otopljenim puterom i stavljamo jednu preko druge. Možete i da rendate ovaj zaleđeni putar, ukoliko vam je lakše. Meni je bolje ovako. I uvek blago ovako pritisnemo, jer ćemo posle lakše da razvučemo koru jednu veliku. Jako se brzo pripremaju, a najlepše su. Lepše nego obične kifle. Stavljam 12. koricu,
razvučemo lepo. Evo ga. Stavimo brašno ispod, jer ćemo sada razvučemo jednu veliku koru. Ako krenemo, malo rukama, da bi nam bilo lakše oklagio. I sad razvučemo jednu veliku koru. I sad ne razvlačimo baš puno tanko, onako. Ne baš ne debelo, a ne ni tanko. Evo, to je ta neka debljina. Znači, ne mnogo ni tanko. Otprilike, eto tako. I sad sečemo željene dimenzije koje želimo da nam budu kroasani. Da li hoćemo veće ili manje. Sad ih sečemo. Ja ću ovako prvo na polovinu. Pa na četvrtinu. I onda gledam da samo još ovako, na osmine. Eto, otprilike da budu, pošto će one svakako da narastu, neke veće, neke manje. A otprilike kad radim male, onda radim baš ovako na četiri. Sad ću samo na polovine. Jer moramo da ih zatvaramo sa strane, da nam krem ne bi iscureo. I sad ćemo da stavljamo po jednu kašičicu. Ovako. Može isto da se stave džem, a lepe su i prazne. Puno puta znam da napravim, znači skroz da nema ništa prazne. Nekako su mi najslađe. Ali eto, deca su sad izrazila želju da to bude sa kremom. I stavljam baš onako punu kašičicu, jer ću da ih malo sa strane pričvrstim, da ne bih iscureo krem. I kad ih ovako motamo, gledamo da privučemo, znači sebi. Znači gledamo da vučemo, da zatežemo, da imamo što više ovih slojeva. Znači ovako da nam budu slojevite, da ima što više listića. I stavljamo ih u tepsiju, bit će velike. Obavezno ih ovako zatvorimo sa strane i taj deo, ja to volim da ušuškam kad radim sa kremom, i ovde. I sad samo vučemo. Jer krem, kako god da zatvorite ovu kiflu, on će da iscuri, ali ja volim tako da ih ušuškam. Sa strane i ovaj deo. A kako su lepe. Još kad budu narasle, ovog puta pravim baš velike. Jer su moji tražili da budu one prave velike kroasane. A ja sam više ljubitelj onih malih. Rernu sam uključila na 180 stepeni i pečemo kifle. Ali ćemo pre svega da ih premažemo sa jedno umućeno žumance. Umutila sam jedno celo jaje i jedno žumance. Ovako ćemo da ih premažemo. Nećemo da stavljamo nikakve semenke jer ću da stavim šećer u prahu. Peku se na 180 stepeni, nekih 20-25 minuta. Onako vodimo računa da nam ne izgore. Da dobiju lepu boju. Evo, kroasane su gotove i sad mogu da idu na pečenje. Evo, prvi pleh je gotov. Pogledajte vi ovu lepotu, kako su one lepe. Krckave, lisnate i krem, što je najvažnije. Znači, evo, nigde nije iscureo. Samo da se lepo zatvore sa strane. I sad neću ništa da ih prekrivam, samo ovako da se malo prohlade, a onda ćemo da ih stavimo malo prah šećer preko i da uživam. Tako su lisnate i krckave, predivne. Evo, kroasani su gotovi, oba dva pleha sam ispekla. Pogledajte vi ovu lepotu, prave one pekarske. I sad ću samo vrlo malo prah šećera, nemam potrebe, ali ja volim stvarno malo. Prelepe su, stvarno su prelepe. Krckave. Evo. Vidite ovo.
Evo. Lepota jedna. Ovo je jedan najlepši recept za krosane koje sam ja probala. To je recept još, eto, davno, davno. Moja majka ih je tako radila. I stvarno, ja ga ne menjam. Kad je nešto dobro, ja onda stvarno, evo, možda može i još malo krema da se stavi, ali nema potrebe, stvarno im previše. Stvarno savršenstvo od krosanica. Ne znam, možda su ove veće, moji više vole ovako krupne, ja volim one sitne, male, a i više sam ljubitelj sa sirom. Ali dobro, moje deca vole ovako. Ja se nadam da će i vama da se sviđaju, stvarno su predivne, krckave, što je najvažnije, testo je jako lepo, uopšte nisu testane. I to je to, samo ih zatvorite dobro sa strane, vidjeli ste da krem stvarno nigde nije curao. Eto, to bi bilo za danas. Pišite mi u komentarima, hvala vam puno na predivnim komentarima koje mi pišete svakodnevno. Sve vas puno pozdravljam i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.